svi dobro i da redovno vežbate sa mnom. Tako da krenut ćemo odmah sa vežbicama, nekih 20-ak minuta treninga koji možete raditi kod kuće bukvalno svaki dan, jednostavno da se telo razmrda i zagreje. Ok, krenut ćemo malo sa zagrevanjem, danas ću raditi jedno brže zagrevanje da bi mogli krenuti sa vežbama. Znači, kružni pokret i ramena unapred, unazad. Idemo ruke. Radit ćemo u intervalima 50 sekundi pa 10 sekundi odmora. Što se tiče samog intervala možete na YouTube naći tajmer, a imat ćete ga i ovdje na videu. Ok, malo se zagrijemo. Uradit ćemo kratko zagrijevanje. I onda ćemo krenuti znači za vežbe za gornji deo tela. Ok, ja ću namestiti tajmer. Krećemo za 9, 8,
Wow. Ok, kao što vidite, ja sam umro, ovo je jedan brzi trening.